A ko te ne gotivi, ne znam šta da uradiš, treba će mnogo da bi te taj izgotivio. E, mislim da je to slučaj Kristine Kockar, koja je po meni ovde najveći folirant, jer sve ono zašto je napadala slobu, ostavilo se da ona uradila iste stvari, možda čak i gore. Ovom niko ne zamera, on se zaljubio, tako da mislim da je ona... Pa ti se ložiš na tome. Ne, ja se ložim seksualno, ja sam njoj rekao, ona što god bezobraznija, što god više laž, ja se ložim više na nju. Sve mi više seksi. Pa to je, šta, pa imam pravo. Pa imam pravo. Imam pravo da me žena privlači, šta je tu problem? Zato što, jednostavno, ja ne pljujem, ja kažem šta mislim, pa ložim se, pričam o seksu, ne o ljubavi. Da žena nije dala konkretno odgovor ni na jedno škakljivo pitanje, da je sva škakljiva pitanja izbegla, a vrhunac, evo završavam, vrhunac foliranja je da se neko ne seća da se zid ruši drma 32 minuta i čuje lupnjava, ozbiljna lupnjava, kao da neko udara, razumeš, kao da prazna veš mašina radi u bubanj i da neko kao...